Veliki pozdrav, Srbija i Slovenija nerešeno 2-2, potpuno nezasluženo, jedna farsa u režiji sudije koji je sudio za Aleksandra Čeferina koji je bio na ovoj utakmici, pa valjda nije hteo da mu pokvari raspoloženje. Igra sa brojem 3 u slovenačkoj reprezentaciji, zaslužuje 3 crvena kartona na ovoj utakmici. Lakat u glavu Maksimovića, direktan crveni karton svaki put. Gomila nekih startova koji su mogli da desetkuju reprezentaciju ne za jesen, nego za svetsko prvenstvo. Jedna opšta tuča dozvoljena da se jedan inferiorni tim koji je bio u prvom poluvremenu na konopcima potpuno nekako vrati. Srbija je platila ceh tog vrlo indolentnog početka drugog poluvremena. Ti golovi su pali manje više kao posljedica te promene na desnom beku ili desnom krilu, kako hoćete. Umjesto Andrije Živkovića ušao je Radonjić, koji u odbranbenim zadacima nije bio tako efikasan kao Andrija Živković očigledno, i po toj rupi su sevali centar šutevi za oba gola. Međutim, kada pogledamo kako je ovo suđenje, mnogo toga možete da naučite u UEFA, mnogo toga možete da naučite ovom besmislenom takmičenju i mnogo toga možete da naučite o glavnom gostu na ovoj utakmici, koji polako ali sigurno evropski fudbal izjednačava sa Ling Long Super Ligom, jer ovakvo suđenje u jednoj utakmici, kažem, koja je nebitna, ja ne bih izvlačio prevelike zaključke ni iz ovog prvog poluvremena. Slovenija igrala bez dva vrlo važna igrača u izmešanom sastavu, bila je izmešana i Srbija. Taj gol koji je genijalno Tadić namestio Mitroviću negde govori koliko ova reprezentacija može, ali ovako jedno otvoreno banditsko suđenje samo govori o tome koliko je onako krajnje indikativno. Sećate se pred finale Lige šampiona, Aleksandar Čeferin kaže, vidite, činjenica da se Real plasirao govori koliko je UEFA čista. On malte ne kaže, viš, mogao sam da namestim da Real ne igra, ali eto, Real igra, viš kako sam pošten. E, vidite koliko je pošten. To, ovo što ste danas gledali, to je budućnost UEFA pod Aleksandrom Čeferinom. Takvo će nam biti suđenje. Gde je VAR na ovoj utakmici? To je onako jedno prosto najjednostavnije pitanje. Dve offside situacije koje uopšte nisu bile offside. Ona situacija gde je Oblak sjajno odbranio Mitroviću, svira neka offside, uopšte nije bila offside. Situacija koja je prekinuta, vrlo izgledna akcija. Mitrović je u trenutku upućivanja lopte bio na polovini Srbije. Sviraju se offside koji nisu offside u eri VAR-a, u eri svega ostalog. Tako da, onako jedan kompletni banditizam u utakmici, kažem, koja je potpuno nebitna kao i takmičenje koje se igra. Gomila pogibeljnih startova, kažem, levi bek Slovenije, 3 crvena kartona u normalnom fudbalu je zaslužio, nije dobio ni jedan, izašao je sa jednim žutim kartonom. Tako da, otprilike to je to. Mala napomena, 16.000 ljudi, više navijača Srbije nego Slovenije. Logično, publika, za razliku od publike u Stokholmu, onako, posebno onaj kao neki ultra deo sa ruskim zastavama, sa ovim, sa onim i tako dalje, onako navijanje za izbacivanje Srbije sa svetskog prvenstva i odvođenje Ukrajine na svetsko prvenstvo, otprilike to je bilo u tom stilu, Baja Malik Ninja style i tako neki, uopšte jedna estetika koja je onako krajnje politizovana i potpuno kontraproduktivna. Tako da, u načelu, trebalo bi voditi računa da ne pucamo sami sebi u nogu, za razliku od Švedske, gde je atmosfera bila 100% pozitivna, ovo ovde onako izgleda kako priđemo Balkanu i kako se vratimo u orbitu bivše Jugoslavije, nama izgleda ove stvari ne ginu. Ali, u načelu, Srbija možda bude srećna što danas nema 3-4 ključna startera sa polomljenim nogama ovoj besmislenoj utakmici, i treba da se vidi da li na jesen pred svetsko prvenstvo u ovom cirkusu koji je smislio Aleksandar Čeferin uopšte treba da se učestvuje i u kom sastavu Srbija treba da igra, jer ovo danas je moglo da košta, kažem,
start na Luki Joviću koji je ovaj rezervni štoper Slovenije izveo, ono, Đon na koleno i tako dalje. Dakle, Mitrovića vuče dva puta za dres čovek i ovaj ne svira ni faul, ni penal, ni ništa. To je ta svetla budućnost odbrane duše fudbala koju sprovodi Aleksandar Čeferin sa svojim katarskim gazdama. A ja Čeferinu mogu samo da poželim da ga Florentino Perez vrati na svoje mesto kao što je krenuo i da ova ružna epizoda, ovaj ružni san, da jedan jedini predsjednik dođe iz surva u EFU na ovako niske grane, najzad može da, da bude zaustavljen i da ova bruka koja postaje očigledna, razumete, politizacija. Danas je sudija režirao utakmicu da ne iznervira predsjednika UEFA. To je budućnost fudbala koji mi treba da gledamo u Evropi, jel? Da sada Macron se meša u fudbal, Vučić se meša u fudbal, Orban se meša u fudbal, katarski neki tamo despot se meša u evropski fudbal, hoće da upravlja njime i tako dalje. Ukinut fair play, ukinut salary cap, ukinut to sve. I imamo utakmicu manje više bezvrednu za lepo raspoloženje Aleksandra Čeferina. I otprilike to je taj glavni utisak. Tim Srbije obećava pod uslovom da ne polomi noge u ovom besmislenom takmičenju koje igra u nedoba. Danas Zvezda počinje pripreme, a još uvek se reprezentativcima Srbije sezona prethodna nije završila. Partizanovi igrači na lekarskim pregledima za sledeću sezonu, a prethodna sezona se, eto, možda danas završila. Jedan opšti cirkus i to je otprilike to. Razumete, zaista, onako, nisam mogao da verujem da ovo mogu da gledam, ali izgleda, znači, ovo danas je bilo ono, u sezonama kad je Kokeza bio predsednik i kad na utakmicama ono, Linglong Super Lige, crveni karton protiv Partizana se dobija kad nekome iskoči kos kroz kožu, znate. To je otprilike ta priča, tako i ovo. Danas je Slovenac mogao da dobije crveni karton samo ako neko padne mrtav u dresu Srbije. Tako to izgleda. Eto, to je to za ovaj izveštaj. Hvala vam na pažnji i prijatno.